I ćao svima ljudi, dobrodošli u još jedan gameplay, danas igramo BF4, da. I danas ćemo ići, kao i obično, da koljemo koludaciju. Šta ste dugo očekivali? Beži bre ako ste dugo očekivali, ajde. Danas ćemo probati ovu pušku koju sam vidio da dosta ljudi koriste. I ono što znam, sad ćemo vidimo kako će kod mene da se pokaže. M416, inače... Ha! Si za Lego. Dobro, polako, opušteno, ne granate ne gleda. Dobro, ima. Brate. Nije lako. Jebala vas granata. Bio je malo veći epizod. Brate, ti tu sa granatom toliko možeš da ubiješ? To nije normalno. Ovo nije pametno što Jebe vam mamu, viši, jebo ti kako me nervira kad me lik ubije. Ali dobro, ja ubijem ponekad. Ali, ako je to taj bio koji me oživio, svaka mu dala. Ode izbukala. Inače, možda bude po koji FPS drop, pošto igramo 1080p i snimamo 1080p. A radi se o BF4 i radi se o dual core, tako da. Intelovom dual core, stvarno, nije AMD, ako bi bio AMD dual core, ja ne znam šta bi igrao na njemu, iskreno. Vidio sam ti kako silaziš sunce li ti. Šta je bre ovo? Beži bre, si me ubio opet. Ne znam koliko municije ima ovom sranje, to je stvarno zajebalo na hardcore-u, što ne znaš koliko imaš municije. Nemoj da dropaš. Uskoro bi trebali ljudi da uzem novi CPU, ovo je već ono. Ha, da krade malo po jedan. Ljudi, brate, ne mogu da reloadujem, ja mislim nije po 3 metka uvijek to mislim. Nima tako neku municiju. Daj patrone. Oh, fuck. Šta ovo imamo? Snajper. I ti snajper. Di ću ja sa snajperom? Si lud. Dobro. 19/15, pa dobri smo. Dobri smo. Naravno ovo je nastavak od prošlog klipa, ako se neko pitao, to je sigurno i znate. M416, a neće M416. Uzet ću ovu pušku, pošto sam tek ovu dobio. Možda i bude do jaja. To jest ovo smo koristili u prošlom gameplayu, nije bila loša. To jest nije se loše pokazala. Ubit ću svog. Dobro je. Sam ovog headova. Ste vidjeli ovo? Ovo je dobio head u glavu. Ovaj serovi se sviđa, evo te, ne ovaj sladovi Srbi nos. Ne! Sad će ovdje skočiti neki magarac. Nećeš me, bili su još, koliko im je ping, nemoj da mi pingaš ovdje. Pak, beži nazad. To je strane što ne vidim koliko imam municije, ali dobro, okej. Ne znam što idem levo, desno, navika. Okej. Multi-kill smo opalili ljudi, ne znam kako multi-kill jer... To zar nije on ubio onog? Tu će ih biti. Dobro, barem nisam ubio svog, evo vam ovo. Skupljam pojene. Medkit Ribbon, u zadnja 2 meča sam toliko dobio. Jebeti mater! Dobro, i tako nisam imali više metkova. Jebeti ove slušalice, ne sviđaju mi se, što me oživljavaš. Malo opušten klip, ono. Malo se sprdamo.
Ovdje. BF4. Nikad ljudi nisam mislio da ću ja imati ono BF4. Ali eto. Samo što novi procesor da nabavim i cepa mi lunka ceo dan. Mislim ja ovako igram po ceo dan. Bez snimanja nemam problema, ali sa snimanjem pa zna da padne, neću ubiti, znam da padne manje od 29 i ono, nije to. Ja ne znam ovdje da li ima nekog, nema. A taj bre granatu. I ti hvataj tamo granatu. Ok, nema nikog. Protrčat ću, bit ću mrtav 100%. Neću. Nisam znao šta da reagujem, blokirao sam, nisam znao da prebacim na pištolj, prebacio sam na healovanje. Eto, dobro što ima facecam, vidite kako poludim kada dođu više njih, nemoj da dropaš. Nije to lepo. Ajde idemo ovdje da im pomognem, ovdje ima jedan. Bacit ću tamo sad unutra granate enzibite i ubio sam nekog. Ne bre! Živi, nemoj sad da me ubije, brate. Desilo mi se da go živim i on me ubije poslije. Ok. Što ga sredi, brate. A što koriste snajper, brate, ovdje? Mislim, da li je realno? Oni se tu spavnati, jebote. Vidiš da sam low HP. Medicinska pomoć. Kao, brate, sam smotan. Diš se, bolan. Ovo, tu si ti. Što te skinuo? Revive, imaš tu... Aj, ti si taj. Čekaj, ja sam mislio da je upucao sa snajper. Ti si gotov. Pa gledaj malo na granate, brate. Ima čudnih ljudi koji igraju, brate, samo toliko da kažem. Ja sam 20. level, jebate peti, a... Ono. Nemoj samo neko sleć da nam skoči. Nemoj da dropaš. Ol ga sredi, brate. Beži, da ovdje beži. Nemaš municije. To je do jaja, uvek. Dobro, ti si mrtav snajperu tamo. Možda nije. Ha! Ispucao sam zadnje metkera u mrtvog čoveka, to se traži. Ima neko metku, na? Ovaj pištolj ne da sam buđio, da evo. Nemoj Srbi roz. Brate, šta ovo ima? Ne znam, ovo nisam koristio. A šta će snajpera, brate? Sigurno će lik dobije neki nice. Što ovo nisam pucao? 29 na 18, dobro. Nemoj sad da me Srbi nos, pokidat ću ga. Halo bre! Biću besan, ha! Baću vam majku! Gdje ste sad? Granata! Još jedna odbila se od zida, nije, dobro. Ne! Taj je mrtav, ha! Ha, zajebao sam. Dvoje sam ubio i jedan assist. Nije loš hardcore, imam osjećaj kao da ne igram hardcore, ne znam. I ovo je realno, brat. Jebi ga, šta ja pokušam na 5 km da živim, a? Šta sam sad uradio? Imam tako neke poteze u igri, brate, da
Iskočim samo da me ne znam šta sam sada radio. Mora kad se dešava, što se... Jebote, grafička kon, Black Viper join the server. Dobro. A dobro, ja sam spavao tek 2 sata, samo sam 2 sata spavao ljudi, nevjerovatno, a? Evi ga. Sad ne znam koliko sati. Nije noć, nije ponoć, brate. Ja sam uglavnom snimao po noći, ali eto danas je oko 11 sati. Ovo je crkva za Lego, mori dušu malo. Ovo nije bilo teško. Ne znam koliko imam municije, brate, da li da reloadujem sad ili da ne reloadujem. O, šta uradi, brate. Sa granatom, jeste vidjeli ovo? Dobro, bar nisam više, što nisam više? A dobro, znao sam da će biti mrtav, ali eto, teo sam da gubim. 35 na 20, okej. Da ćemo neko živjeti, čuo sam... Šta smo dobili? A nismo za ovo, dobili smo... Jebote, sve granate sam otključio, Ko bi rekao. Pa dobro, 33 sata igram, otprilike na ovom mom akauntu ličnom. Moram da se pohvalim. To uvek kažem, a? Dobro. Inače igramo na nekih 40-ak, 30-ak. Čim sam rekao igramo na 30-ak pao FPS. Igramo nekih 30-40 sa snimanjem u 1080p. Brate, koliko taj ima health? Vidi. To matori. I opet reloadujem za G. Onog su, barem sam gubio. Znate kako su mi nezgodne ove slušalice. Pretegli smo se sa Wolfensteinom, brate, koliko... Pijemo ladu, kolu. Koliko sam Wolfenstein snimao, oko 17 epizode će biti. Malo ću stati, neću to izbacivati. To je najvjerojatnije kad ovo izbacim. Sutra, ko izbaci? Pa još 2 epizode će doći, jebem ti mamu. Iznenadio me. Eto, na početku onog klipa nisam znao da igram pošto sam imao ovo stranje scope. Ali eto, čim sam dobio ovaj... Kidišemo bre, koji smo, 5 smo, ne mogu nikako da... Hvala. To volim. Svi idu sa asaltom, da bi imali health-a. Niko neđe s municijom, znate koliko bi oni skupili tu sa municijom, lele, tatko. Ajde dok doživim, nije baš pametno. To mrzim najviše. Kad odeš do njega, rizikuješ život. Šta nemaš preko toga pucao, može. Dobro. Što se bre ovo čuje? Kill assist. Kao Dobro, dobili smo mali assist. Mali 91, kill assist 91, da sam prdno na njega strikao bi. Volim kad snimam i kad mi ide, brat. To nam jako treba, samo moram ići s pištoljem, sad će me neko samo tako koknuti, jer ne znam... Tu je jedan. Gdje si bre? Okej. Ništa ljudi, to je bilo to za ovaj gameplay. Ako vam se svidio, bacite po koji like. Mi se vidimo u sljedećem gameplayu, gdje je bio, ne znam. Ćao.